u animiranom ili igranom filmu, onda vam one postanu još draže. Ali ako ta ljubav traje više od 20 godina, onda je to stvarno nešto. Oni su njihovi najveći fanovi u Srbiji. Upoznajte Transformerse iz njihovog ugla. Nekad igračke, danas dragocene figure. Neko bi rekao da smo mi prosto detinjasti, a ja sam zaista iskreno fasciniran ljudima koji osmisle ovo. Kako da napraviš nešto što se sklopi u nešto drugo i to sve savršeno paše. Mene to impresioniralo, naravno, kao i svakog drugog klinca, verovatno. Uvijek su me fascinirali roboti i posle nekih Toma i Jerrya, Patka, Dače, koji su se kod nas stalno vrtili. Avioni roboti, kamioni roboti, brodovi roboti. Sve moguće transformacije fasciniraju već 3 decenije. Transformersi su ostali kao neka ljubav iz detinjstva. Kao klinac nisam imao nešto mnogo, imao sam par komada, tako da filmovi kad su se vratili, ponovo smo vratili tome, jednostavno to je bio jedan od mojih omiljenih crtača kad sam bio dete. Sad je postao pravi kolekcionar ovih moćnih figura. Ima ih preko 300. 2009. posle drugog filma svi su primetili da kod nas može da se nađe dobar deo toga. Počeli smo da kupujemo, kao prvo nam je jedna figura bila cool, pa druga, pa treća. I tako figura za figurom i počela su se gradi malo veće kolekcije. Nije bitno da li su autoboti ili deceptikoni, dobri ili loši, sve figure se vole podjednako. Fenomenalno mi je cela ta zamisao da postoje neki roboti možda koji se transformišu u kola, u avione. Mislim da kao klincu mi je bilo to savršeno zato što je vrlo kreativna igračka. Dobijete 2-3 stvari u jednoj čak. A sada je jednostavno to ta neka ljubav iz detinjstva koja je ostala, jednostavno nije se izgubila. Ali on nije jedini u Srbiji koji ih voli. Pa iskreno, ja sam veliki fan robotike i generalno naučne fantastike. I nekako uvek mi je to bilo draže od bilo kog, gledaju ljudi filmove, stripove, čitaju i tako dalje. Uvek mi je to bilo mnogo draže nego bilo šta drugo, bilo kakvi heroji, bilo kojeg drugog tipa i tako dalje. Moji roditelji su ipak uspevali da mi izađe u susret nekako i imao sam dosta, ali ja od tada, eto, to je bilo, to je tamo 80-ih bilo. Transformersi i ja smo vršnjaci praktično. Njima će sad uskoro 30 godina, ja već imam 30 godina. Marčela znamo kao hip-hopera, pisca, takođe je još jedan kolekcionar Transformersa. Spojnica je definitivno mašta. Ono što te zanima, ono čime se baviš u ovom slučaju, to je pisanje, zato ti svakako poželjno je da imaš mašte, u suprotnom si puki hroničar i mislim da je to veza. Ranije roditelji nisu mogli da im kupe figurica koliko su želeli. Danas, kad su svoji ljudi, mogu da ih imaju koliko žele. Rešio sam ponovo da vidim kako to izgleda i kakvi su oni, kako su ih sad napravili, šta već i u čemu je cela priča. Naravno, ja sam krenuo tamo negde, pa kad je krenuo prvi film. Kad su bili deca, gledali su crtani. Kad je uznapredovala tehnologija, gledaju film. Nekome se sviđa, a nekome ne. Pa zato što je originalan. Ja sam čovjek koji voli uvek lično, voli nešto drugačije. Transformers, Optimus Prime je milionima klinaca ili bivših klinaca širom planete bio oličenje dobrog vođe, pravde, svih mogućih principa i jedna stvarno, da sad koliko god to zvučalo kao nekome čudno, Optimus Prime je zapravo važna figura u mom životu. On ne priča i druži se sa glavnim likom u filmu koji ide u srednju školu isto kao ja sada.
Znači ima ljudi koji to vole u nekoj tamo maloj Srbiji u kojoj Transformers jedva dolaze, a opet ima toliko fanova, znači da to živi, da to postoji. I u principu, naravno da mi je drago, ti svi drugari moji nisu samo drugari zbog Transformersa, nego su mi sad i drugari ovako. Njihovo udruženje Transfan ima preko 20 članova. Sasvim slučajno preko foruma smo se našli na internetu i tu započeli neku osnovnu komunikaciju. Posle određenog vremena smo prosto došli na ideju da se nađemo, se upoznamo i lično. Jednostavno smo se skapirali i tako smo nastavili da se družimo. Postali smo drugari. Organizuju izložbe i bave se humanitarnim radom. I trudimo se da sav novac koji sakupimo damo u dobrotvorne svrhe ili jednoj osobi ili više njih, zavisi od toga kakva je situacija. Ali to nam je neki cilj, da promovišemo prave vrednosti. Kao neki izmeni ventil ovako malo u ovim starijim danima i neki kao svima nama možda i beg od realnosti i to je to. To je prva Transformers figura koja je ušla u Jugoslaviju te davne 89. godine, to je prvi Optimus Prime. Ako nije u pitanju zahtevni ajvar,